Poštovani gledalci televizije Zlatar, pratite emisiju Intervju. U okviru današnje emisije imamo vrlo zanimljive goste. Mogu slobodno da kažem i pravi ponos našeg novovaroškog kraja, mladu Anju Trtović, koja je predstavnik čuvene Petnice i poznata je po mnogobrojnim takmičenjima na kojima je ostvarila zavidne rezultate. Pored nas je nastavnica srpskog jezika u osnovnoj školi Živko Ljujić, Snežana Ćirušić, i Anja Trtović, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ovde krenut ćemo prvo od tebe. Ti si danas predstavnik ne samo Petnice, ti si zapravo jedini učenik, prvi učenik u istoriji naše škole koji je otišao tako daleko. Tako je. A isto tako predstavit ćeš nam sve svoje rezultate koje si postigla na i opštinskim takmičenjima, naravno i republičkim. A tvoja prethodna, mogu da kažem slobodno, i bivši razredni starešina je osoba koja je prva prepoznala sve tvoje kvalitete i kompetencije i usmerila te dalje. Da, tako je. Razredna bivša, ona je bila jedna od nastavnika koja me bodrila da nastavim to. Prepoznala je još u petom razredu da mene zanima kao i matematika i fizika, na što sam ja odmah stavila akcenat, tako i srpski koji je ona predavala. Kako je izgledalo tvoje prvo iskustvo sa Petnicom? Pa ja nisam znala za Petnicu do osmog razreda, to je kraj sedmog razreda, kada su mi mama i tata saopštili, mislim, saznali su na vestima da postoji Petnica i pitali su me da li bi ja želela tamo da idem. Ja sam uzela laptop i proverila šta je to, svidalo mi se odmah na prvi pogled, tako da sam odmah odlučila da se prijavim tamo. I iskustva koja sam tamo doživela su prosto neverovatna. Sad, pre nego što dođemo do tvojih iskustava koje si stekla u Petnici, čuvenom naučno-istraživačkom centru ili naučno-istraživačkoj stanici, ti si prethodno pokazivala velika interesovanje za prirodne nauke. Da, matematika i fizika. Sve je to krenulo nekako od njenog trećeg razreda, mogu tako slobodno da kažem. Po čemu se ona isticala od druge dece za početak? Pa, pre svega, znate kako, ona je bila tako dete da su otprilike sve kolege onako odmah prepoznale potencijal u njoj. Znači, to, znate, kad mi dođemo u zbornici, onda kažemo, a ona je mala, to je to. Već je bila privlačena. Da, već na početku petog razreda, pa po čemu se istakla? Istakla se pre svega po tim svojim radnim navikama, zato to odmah upadne u oči, pošto su obično dečica takva da vole da izbjegnu domaći, to nije moglo ni ovdje da se desi. Onda to je dete koje uvek ima podignutu ruku, dete koje vam postavlja pitanja izvan okvira lekcije i tako. Znači, i nekako svojim stavom, svojom energijom prosto, ona je bila ta koja je onako baš bila jedna lampica u svom odeljenju. Bilo je još divne dece, ali ona je zaista bila posebna. Lepo ste to rekli. Iz kojih predmeta je ona pokazivala najviše onako interesovanje i u kojim predmetima se najviše isticala? Pa, matematika, fizika, posle u sedmom razredu tu je bila i hemija, mada i biologija je krenula od petog i srpski jezik. To su znači neka njena interesovanja. Opet vratit ćemo se na temu Petnice. Ti ipak, evo pitaću te ovom prilikom, ipak imaš veće interesovanje za prirodne nauke nego za društvene. Tako. Kako je izgledala tvoja prva dodirna tačka sa tim institutom? Pa sa matematikom sam se susrela od prvog razreda, ali takmičenje sam krenula od trećeg, kao što je to u osnovnoj školi. Imala sam uzor sestru koja je također bila dobar matematičar i ona mi je nekako to i približila matematiku. Ona je 6 godina starija i onda sam nekako s njom to krenula od početka i čim su krenula takmičenja odmah sam htjela da idem. To je nekako bilo na prvi pogled, ljubav na prvi pogled. Ti si već u trećem razredu osnovne škole bila na prvom takmičenju iz matematike, je li tako? Kako je to izgledalo, ako možeš da se setiš sad, svog tog perioda pripreme? Pa prvo takmičenje nisam ni shvatala koliko je to u stvari, da je to uopšte nešto gde se neko takmiči. Otišla sam sasvim opušteno i tek posle, kad je krenulo od okružnog takmičenja, tek sam tada počela da dobijam neku tremu koju sam prvo počela da dobijam pa da se oslobađam nje od petog razreda polako. Tako da sad pre takmičenje skoro i da i nemam.
što mislim da je i prednost takmičenja, da se oslobodi trema pred sve buduće prijemne koje budemo imali, tako da. Krenula si sa matematikom, a kasnije si također bila i učesnik na takmičenjima iz fizike, hemije, biologije. Kako je to izgledalo i koliko su tebi tvoji nastavnici, sada si prva godina srednje škole, ali kada se vratimo na period osnovne, koliko su ti oni pomogli da razviješ sve svoje kompetencije, znanja, da se usavršiš i da te na neki način pripreme da osvojiš rezultate koje si osvojila? Pa, veoma dosta. Svi nastavnici iz predmeta gde sam se takmičila su radili i na dodatnim i pored toga na redovnim časovima. Stalno smo, ako sam ja imala želju da radim to, oni su također bili tu da mi pomognu. Znamo da su mnoge, odnosno sve naše novovaroške škole iznedrile vrlo uspešne ljude. Usmerili ih na pravi put, a oni su sa svojim uspesima dogurali, mogu slobodno da kažem, daleko. Tako da danas imamo mnogobrojne doktore nauka koji su ostali negde na strani van granica naše zemlje, zaposlili se i rade tamo. Da li vi vidite da u današnjoj sferi kompjutera, tehnike, interneta, deca pokazuju pravo interesovanje za usvajanje tog znanja i da uče radi samog znanja, a ne radi ocene i, ne znam, možda boljeg zaposlenja sutra. Pa ima i toga što ste pomenuli, eto tako da vam odgovorim. Pa, da se ne lažemo, mislim, vreme u kojem mi živimo definitivno da je donelo neke i pogrešne stavove i kriterijume i sve. Sad, škola je tu ta koja još uvek pokušava kao da forsira te neke prave vrednosti, ali ne radimo mi sa nekakvim tamo uzorcima, nego jel, radimo sa decom. Među decom ima svega. Sad imate od one potpune nezainteresovanosti, ono da se pitate zašto je osnovna škola obavezna za neke. Imate zaista i divne dece, kao što ste vi rekli, čak i u ovom vremenu, koja pokazuju to pravo interesovanje, ali baš pravo, znači za pojedine predmete, nikad ne može neko da bude fantastičan iz svih oblasti. Može imati pet, ali znači ono pravo suštinsko interesovanje mora da ima, da li su to prirodne nauke, društvene, umetnost, odnosno veštine i to sve jedno. Ima dece. I to su svetle tačke i primeri, dobri primeri i drugoj deci koja neka i pokušavaju da se ugledaju, neka nažalost i daju sebi za pravo da tu decu kao izopštavaju na neki način, a nama u ovim vremenima su definitivno podsticaj za rad. Znači, to je nešto što je onako lepo. To je priča Janina, znate, kad uđete u to odljenje, znate da vas čeka ona. I uz nju još par njih i onda prosto sve to lakše ide i imate moći. Možda na takav način vi šalite i primjer svoj deci da treba da vole posao sutra kojim se bave. Pa, ako vi imate kapacitet, naravno, decu koje pokazuju jako velika interesovanje, vi naravno i da volite pa, svoj naravno, posao. Naravno da volim svoj posao, jer ja to uvek kažem, bez obzira koliko je neki posao plaćen ili pak nije. Ne možemo da se lažemo, kažemo sad, pare nisu bitne. Naravno da su bitne, ali raditi neki posao, a ne voleti ga, mislim da je to ozbiljan onako problem i patnja u životu. Barem s moje tačke gledišta mogu da kažem da sam srećna da radim posao koji volim, za koji sam se školovala i sad. Nekad je bolje, nekad je gore, ali dobro, to je to. U svakom slučaju, ne bih menjala. Kao što ste sami rekli, po nekom mom ličnom mišljenju je jako bitna i posvećenost nastavnika deci. Naravno. I vi kada vidite da je neko kapacitet, na koji način ga kao iz nekog vašeg ličnog ugla motivišete da ide dalje, da se razvija, da napreduje? Pa, znate kako, postoji ti časovi dodatne nastave, a postoji i ono što se zove individualizacija, koliko god mi ne volimo da se nešto preterano opterećemo tom papirologijom, svako od nas pouzdano znam od kolega, ima taj pristup, znate, ako već prepoznate da imate dobrog đaka. Ako sad radimo neku, hajde kažem, možda neka lekcija obnavljanja, nešto, zašto bih ja sad opterećivala tog đaka i pitala ga neke uobičajene stvari, kao što ću pitam recimo većinu odeljenja, taj đak će da radi neke testove, taj đak će da radi nešto drugo, znate, i na taj način, znači imamo časove dodatne nastave, prosto trudimo se da izvučemo iz te dece najviše što možemo.
Zaista, i onda ovaj, tu se negde pronađemo i ta deca se rado odazivaju, znate kako, pored svih obaveza koje imaju, oni svaki dan imaju od petog do osmog razreda, po šest, sedam, čak i osam časova. Mislim, jako to je mnogo više nego ranije, jel tako? A to je više nego ranije, zato što se svake godine, skoro svake godine neki novi predmet uvede i, znači, nastavno, to je bez dodatne nastave, dopunske i to, nekako preopterećeni su i onda kad imate dete, a imamo još uvek, Bogu hvala, takvu decu, koje je spremno, koje vas prosto onako, ovaj, postiče na to, e, hoćemo dodatno, kad ćemo dodatno, to je onda fenomenalno. Onda stvarno ta deca zaslužuju da im se posveti pažnja. Svakako, u potpunosti se slažem sa nama. Anja, koliko ti je bila bitna podrška porodice ka tom putu? Pa veoma, zato što znam dosta dece kojima roditelji nekako određuju i čime će se baviti i da li će to biti njihova interesovanje i pogrešno ih usmeravaju. Dok su moji roditelji uvek bili na to da ja odaberem čime ću ja da se bavim i šta će biti moja interesovanja, pa čak i muzička škola za koju oni nisu prvo znali da sam ja uopšte se upisala, pa su me kasnije opet i podržali da je završim i sve. Šta je ono što je tebi ponudila u tvojoj možda budućoj karijeri Petnica? Kako izgleda taj istraživački centar? Prenesi svima i ovde nama i svojim drugarima, Pa, svim gledalcima. Kad sam tek otišla, ja sam se malo prvo i prepala, jer sam bila tamo jedina iz mog dela, iz ovog dela Srbije u stvari, iz našeg kraja. Pa sam se prepala kako ću uopšte da se uklopim tamo sa njima. Tamo imamo i smeštaj i hrana nam je obezbeđena. To je smeštaj stvarno koji je veoma uređen. Pored ovamo kao hotela koji mi imamo, tu je sve kao ujedno. To je izolovan deo i nema nigde blizu ni, sad da kažem, grad da je ili neki kafić. Kafić imamo u okviru te istraživačke stanice gdje se svi zajedno okupljamo u slobodno vreme koga je i nije bilo baš toliko puno zato što je nama svaki minut bio iskorišten. I kad sam se vratila i rekla im da smo mi tamo spavali po, na primjer, 3,5 sata, oni su bili zaprepašćeni, bukvalno svi, ali mi smo to vreme tako iskoristili ili da ako oni nama kažu imate slobodno vreme, mi smo to slobodno vreme koristili da saznamo nešto novo iz biblioteke koju tamo imamo ili da uradimo seminarski rad. Tako da smo često imali sastanke do 1:30, 2:00 ujutru i onda dok se mi vratimo u sobu pa svi međusobno se ispričamo jer nismo uvek bili na istim predavanjima. Dugo smo baš ostajali i onda ujutro je uvijek bilo problema oko ustajanja, ali smo nekako smogli snage tih 10 dana da sve ispratimo. Ono što sam sada shvatila iz ovog tvog izlaganja je da imate dobru organizaciju, ali da opet da vas nagrađuju tim prostorom i za druženje koje možete onako da veoma kreativno ispunite kada ste van predavanja, zar ne? Da, mi smo imali tamo u to slobodno vreme, smo imali prostoriju u kojoj se nalaze različite društvene igre, pa među njima je to bio i pikado. Kako izgleda sam rad u centru? Kako izgledaju predavanja? Jer vi tamo istražujete, jel imate neke modele u nastavi koje primenjujete, koje nemate prosto u cijeloj Srbiji da deca, kako bih rekla, sve uslove da mogu tu da imaju, ali da nemaju u svojim školama. Po čemu se razlikuje Petnica od jedne obične srednje škole u kojoj ti sada ideš? Pa predavanja su prvo izgledala tako što imamo veliku halu, to jest salu za predavanja, gde se mi svi okupimo. To onda imamo da ima veliki projektor i tu su nam bili prikazivali različite prezentacije. Posle smo imali i da mi sami istražujemo, da sami pišemo seminarske radove u parovima koji su nam oni dodijelili u zavisnosti od interesovanja.
pa smo bili spojeni svi zajedno, različiti delovi Srbije su bili. Ja sam, na primjer, bila sa dečakom iz Niša u paru i onda smo, pored svog rada što smo ulagali na seminarski, mogli smo da zajedno saznamo i nešto o onom našem kraju, a ja o njegovom. Ono što je zanimljivo je to da u petnicu ne dolaze samo deca iz Srbije. Da, u mojoj grupi, kad sam bila prošli put, bio je i dečak iz Hrvatske, dok sad u novoj grupi gde ću biti, bit će i dece iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Slovenije, veoma, bukvalno ceo Balkan je tu, tako da veoma dosta prijateljstva se može sklopiti. Ono što je jako bitno da saznamo je da li ti uspevaš da postigneš sve uspehe ovde u našoj školi i u petnici. Koliko ti to vremena oduzima? Pa, prošle godine kad sam bila, to je bilo 10 dana i veoma dosta vremena je oduzelo što se tiče osnovne škole, jer sam morala kasnije da se uklopim u svo gradivo koje su oni prešli, ali i u ono gradivo koje sam radila i u petnici. I sve to treba malo više rada da bi se postigla. Gospođo Ćirušić, kada prepoznate kapacitet u nekom detetu i kada vidite da, nebitno da li je to dečak, devojčica, imaju pretenzije, imaju taj kapacitet da idu dalje na takmičenja, kada ih pošaljete, ko to finansira? Ko finansira pripreme, smeštaj, sve ono što je neophodno? Pa znate kako, odlasci do republičkog nivoa, dakle okružna takmičenja, to finansira škola. Škola je ta koja plaća prevoz. Ono što bih ja ovom prilikom istakla, znate kako, mi svake godine imamo dosta dece koja idu i na okružna takmičenja i, pa mogu da slobodno kažem, dosta dece koje idu na republička takmičenja. S obzirom kolika smo mi škola i s obzirom činjenice da smo mi mala jedna opština. I naša deca, na primjer, nemaju nikakve dnevnice. Zašto kažem dnevnice? Pazite, situacija je sledeća. Recimo, ove naše komšije, Pribojci, Prijepoljci, Siničaci, to, njihova deca dobiju dnevnice, bukvalno. Ili u visini nastavničkih, ili dobiju, recimo, pola od tog iznosa i to. Naša deca idu sa onim što im roditelji daju. Ili ne daju, jel da, mislim, obično to svoj roditelj mora u toj situaciji da izdvoji imao, nemao. Kad već ima dete koje, jel da, treba da spremi, barem do Užica, ako ne negde dalje. E onda, mislim da je to negde prilično onako jedna bolna tačka našeg sistema. Znači, mi smo siromašna opština. Ne mislim da smo toliko siromašni, apsolutno, mislim, zaista... izvojiti neki budžet za tu decu koja odlaze, dati im neki džeparac, nije to ne znam kakva suma, nešto simbolično, prosto da rasteretite roditelja, da nema on tu obavezu sad, dete će provede danas ceo dan u nekom drugom gradu, treba i da pojede i da popije i sve to. Mislim da bi red bio da se opština pozabavi time. Vi to vidite kao neophodnost. Ja to vidim apsolutno kao neophodnost, verujte mi, i smatram da je to nešto što bi stimulisalo decu i sve. Znate, dete ide na takmičenje jedno, drugo, treće, peto. Šta ono, postavlja se pitanje, a šta ima ono od tog takmičenja? Ja to kažem ovako, hajde nastavno što će dobije 5 iz nekog predmeta, iz tog predmeta, jel te, iz kog ide. Ja uvek kažem deci, pa dobro, mislim, u svom ovom sistemu u kojem živimo ne možemo ništa da vam ponudimo. Dobit ćete knjigu verovatno kao odlični đaci na kraju godine, ali eto, shvatite to kao pripremu za završni ispit. Ja sad deci tako govorim. Sve što radite, idite na takmičenje, idite iz čega god želite, to vam je sve priprema za završni ispit. Prosto spremate se. Kako se razumiju kada to kažete? Ma dobro, današnji klinci jako dobro razumiju i bolje nego što mi mislimo. I pogotovo ako im priđete sa jednim neformalnim stavom, nema veze što je učionica, ali onako što bismo rekli prijateljski, roditeljski. Ja sam roditelj i znam kako razmišljaju
današnje generacije, to je, i čini mi se da znam da im pričam. I da uspem to da... To se vidi na primjeru, da to ne znate, ne bi danas kažem ni da, primjeru. Dobro, hvala svakako, hvala na tim rečima, ali eto, prepoznaju deca kada im govorite prave stvari. Tako. Koliko današnje deca razume, opet bih se vratila na tu temu, jer je nekako zanimljiva, verujem i da mnoge gledalce i zanima. Kako usmeriti dete da uči zarad znanja i da zaista voli to što uči? Ja, pa znate kako, ja bih da prvo odgovorim na vaše drugo pitanje. Da zaista voli to što uči, tu ne možemo mi nešto pretjerano da utičemo. Ajde kad kažem mi, prvo roditelj. Znači, do deteta je šta će njemu da se dopadne. Ajde, evo na Aninom primjeru imamo kombinaciju inženjera i medicine i sve to. Tata jeste uticao, ali ne znam ko je mogao da utiče, na primjer, da ona voli srpski. Jel da? Znači, nemamo tu, da kažemo, genetsku neku predispoziciju. Šalim se malo. To šta će dete da voli, mnogo zavisi od nastavnika. Jer mislim da je nastavnik taj koji može da stimuliše dete i pre svega, znači nastavnik je taj koji stimuliše dete da ona zavoli neki predmet. Jer, pazite, evo opet se vraća na nju, fizika, hemija, biologija, matematika, to su sve teški predmeti. Pa čekajte, mislim, sad krenite anketu, napravite i vidite koji su to omiljeni predmeti. Pa sigurno neće biti ovi. U malom procentu, da. E, tu je nastavnik, ličnost nastavnika, tu mnogo igra. I kad pogledate vi, recimo, Milutina Milankovića, njegovu autobiografiju, mislim, priča njegova, prvo ide stavka, dobili smo nastavnika hemije, dobrog nastavnika hemije, on se zainteresuje za hemiju, pa smo dobili izuzetnog nastavnika matematike, doktora tamo nekog nauka, i onda dobijete jednog genijalca iz matematike. Znači, prvo nastavnik svojim već radom, stavom, ličnošću, ja uvek kažem, ovo je vreme kada mi više nemamo taj autoritet pozicije, nego autoritet ličnosti. To što sam ja nastavnik nekog tamo malca, apsolutno ne zanima. Ako mu se ja ne dopadnem, znači, kao predavač, kao možda, ne znam, kao osoba ili šta već, kako, dobro, oni nas skeniraju. Treba gledati sa više aspekata. Apsolutno, naravno. I onda, znači, dete se zainteresuje za neki predmet, obično, kažem, dopadne im se nastavnik i tu krene ta priča. E sad, nije svejedno kakvu podršku u porodici ima. Znate, mislim... Svakako da deca čiji su roditelji visoko obrazovani, imaju neke mogućnosti da pošalju dete gde treba i sve to, da su ta deca u nekoj blagoj prednosti. Namjerno kažem u blagoj. Znate zašto? Zato što iz iskustva koliko radim, 15 godina skoro kako sam profesor, ja sam upoznala mnogo dece koja su došla iz, da kažem, radničkih porodica. Mislim, svi smo mi radnici, a znate na šta mislim. Naravno. Dakle, dece čiji materijalni status nije bio tako sjajan, a bili su odlični đaci. Znate. Mislim, što je njih nateralo da krenu na tako? Mislim da ih je upravo nateralo to što su želeli da jednog dana oni budu ti koji će izgraditi neke pozicije, koji možda, povedeni primjerom mame i tate koji se muče, rade toliko i toliko vremena za nikakve pare i ta priča, mislim da je toj deci to motiv. Da, u životu, naravno, izgrade neku svoju bolju budućnost. Tako da... Slažem. Sada, kada ostavimo svo to kategorisanje nekako po strukturama društvenim, Anja, gde ti vidiš svoju budućnost? Van Srbije. Zbog čega? Evo, odmah moram da te pitam. Toliko je mladih naših ljudi perspektivnih, obrazovanih, koji napuštaju zemlju. Pa, zato što smatram da ono što mene zanima i čime bih se ja bavila ne mogu da nađem u Srbiji. Sve i na internetu i svuda oko nas možemo da vidimo, pa čak i na našim statusima,
uopšte u kakvoj situaciji se i nalazi naša zemlja i da li ona ima dovoljno i da li uopšte ulaže dovoljno u mlade ljude i one koji žele da se bave nečim što je veoma bitno. Tako da ja ne vidim svoju budućnost ovdje u Srbiji, nego u nekoj bolje razvijenoj zemlji. A ukoliko bi ti se, na primjer, ponudila opcija da ovdje završiš fakultet, naravno ti imaš pravo na to, imaš slobodu odlučivanja, da li ćeš ostati ovdje ili ići negdje preko. Ali kakvi su tvoji planovi konkretno za fakultet? Pretpostavljam da želiš da upišeš neki fakultet koji je vezan za prirodnu nauku. Da, pa za sad mi je želja da upišem ETF, odnosno elektrotehnički fakultet, a posle toga da tražim negde posao van Srbije. Kako su tvoji drugari u srednjoj školi doživjeli tvoje uspehe? U srednjoj školi, tu su, ja njih sve poznajem, zato što smo mi mala opština i svi smo bili zajedno nekako u osnovnoj školi. Svi se poznajemo međusobno, tako da ne samo da su mi drugari srednje, to su sve drugari iz osnovne škole. Tako da neki su to prihvatili, dok kod nekih i dalje ima neka inertnost. Ja kažu ti si štreber, ti učiš previše. Da, ima i toga. Ali onda kad me upoznaju i kad vide da većinu vremena provodim na neke druge aktivnosti, neke druge slobodne aktivnosti u stvari i van škole, onda shvate da je škola negde gde u stvari naučim većinu, a kući samo dopunim to. Lično mi je jako drago što vidim da imaš jako pozitivne i zdravo razmišljanje i odnos prema tome i da učiš zato što to voliš, a ne zbog ocene. Da. Naravno, ne bi ni postigla sve ove uspehe da je suprotno. Pa da ne učim, da to znanje ne dopunjavam kući, ničeg od toga ne bi ni bilo. Ali naravno da se u nekim situacijama i meni bude i krivo zašto neko ima takve predrasude, da li ja učim puno ili ne. Ali svakako oni ne mogu na to da utiču, zato što ja učim zbog sebe da bi ja nešto sutra bila u životu, a oni će kad tad shvatiti da su trebali da uče, bar oni koji to imaju, takva razmišljenja. Koliko dnevno vremena potrošiš za učenje? Van škole? Pa veoma malo, ako se tako može reći. Možda oko 3 sata dnevno. Da izostavim sve slobodne aktivnosti koje imam pored škole, oko 3 sata uložim za to. Da li se baviš nekim sportom van školskih aktivnosti, van svojih, kažem, i obrazovnih uspeha koje postižeš? Da, dugo vremena sam se bavila kao mala odbojkom, pa sam onda prekinula i ponovo krenula na odbojku. Pored toga, znači pored odbojke, idem i u tartanu, to jest od skora, a plus sam išla i na engleski kurs 10 godina. Govoriš strane jezike? Engleski da, francuski pomalo. Kako vi gledate, kakav je odnos generalno svih učenika prema onoj deci koja se izdvoje svojim uspesima i rezultatima na takmičenjima ili, kao što je slučaj s Tanjom, petnici? Da, dobro pitanje. Pa znate kako, nažalost, u današnjem vremenu postoji nešto što se definiše kao psihičko nasilje. I zaista ima ga mnogo. Ima ga mnogo od nekih najnižih nivoa, mislim, kada je uzrast u pitanju, preko već starijih učenika. To je jedan ozbiljan problem. I sad, u ovom vremenu, kad imate većinu prosečne dece, i dece koja prosto valjda da li odustaju zato što prezauzeti su tim bavljenjem mobilnim telefonima, te društvene mreže tamo vamo, onda se naravno ne može postići određen uspeh u školi i povinuju se većini, ako su svi, većina je prosečna, na primjer, i onda imate dete koje je izuzetno. Uvek tu iskoči, recimo, dvoje, troje, četvoro, petoro, nebitno, onih ambicioznih koji će da idu, da se takmiče i sve to, ali imate i dete koje nadmaši i te, jel te, koji su iznad proseka. Dešavalo se, nažalost, recimo, da ta deca budu predmet upravo tog psihičkog nasilja ostalije. Dece, znate, to je prosto razlozi, pa... Ali su oni nalazili na neki vid možda
i odbačenosti kada dođe... Pa mislim da jesu, da. To na sreću nije bio Anjin slučaj, jer ja moram da kažem da je Anja jedna devojka koja je prvo izuzetna kao osoba. Dakle, njena samouverenost, ja sam ju uvijek u šali zvala moja premijerka, njena samouverenost, njen čvrst stav, njena širina i njena dobrota, znate, ona drugaru koji se bori za dvojku, uradi kontrolni za trojku, znala je da pretera. Šalim na stranu. Mnogo je važno kakva je ličnost dete. Znači, koliko je jaka da iznese sve to, da ne dozvoli da postane zaista predmet podsmeha, predmet izopštavanja, a dešavalo se. Kako vi reagujete u toj situaciji? Pristupate više razgovoru sa onom vrstom dece koja nazovu možda Anju ili nekoga njoj sličnom štreberom, to je ipak i vid uvrede i psihički dosta utiče na svest kod deca. Naravno, pa pazite, tu se igra na dva fronta, da se tako izrazi. Znači, ajde, govorim sa aspekta odljenskog starešine, a i nebitno, i predmetni nastavnik kad to primeti, nema veze da li odljenski starešine to reaguju u svakom slučaju. Pa prvo, tu je vrlo važno da se osnaži to dete. Dakle, da se sa njim popriča, da mu se da vetar u leđa, da prosto da se to dete ohrabri na razne načine, i pre svega pričom, i priča nikad nije mnogo, znate. Kad vi pokažete da razumete dete, da saosećate sa njim, da prosto date mu i neki konkretan savet, znate, ajde sad, ne je ovo emisija tog tipa, onda to dete se svakako bolje osjeća. Tu je naravno saradnja sa porodicom sigurnije. Saradnja sa porodicom je nešto što se podrazumeva. Znači, bez čega nema nigde koraka napred. A onda se, kažem, igra i na drugi front, na ostatak odeljenja. Ono što je jako bitno, i što su, recimo, u odeljenju u kojem je bila Anja, vrlo brzo shvatili, koliko je dobro kad imaš tako nekoga. Zašto? Zato što, negde sam na početku razgovora, čini mi se to pomenula, znate, kad imate takvo dete i pored nje još neku dobru decu, te štrebere, kako oni kažu, svaki nastavnik koji ulazi u to odeljenje, ulazi onako sa sveg srca, raspoloženiji. Pa znate, pa je tu odmah nekako... volja za radom, jer nema veze, ovih pet ne radi ništa, ali dobro, ali imam odličnih pet sa kojima će onako da radim, pa ćemo tamo da nađemo neki lep balans i svima će da bude dobro. Tako da, ovi koji nisu štreberi moraju da shvate da te, nazovi štrebere, treba da gaje i da gaje i da ih ne puštaju od sebe, jer to je za njihovo dobro. Sve će se samo kasniti. A nekada čuješ kako, meni pre svega jako drago što vi imate više odnosi kao dve najbolje drugarice, nego kao odnos nastavnika i učenika. Ali kada čujemo sve šta je tvoja razredna, bivša razredna starešina izjavila sad, da li si ti pokušala da utičeš nekako na taj, mogu slobodno kažem, deo tvog odeljenja, sad niko da se ne uvredi, tvoj drugari će nas verovatno pratiti i gledati ovu emisiju, da ih podstakneš da uče, da sebe razvijaju, pre svega da rade na sebi i da vole to što uče? Pa jesam, pokušavala sam da ih podstaknem, čak od petog do osmog razredno nas je, na primjer, kod nje na času stavila da sedimo ne dobar sa dobrim đakom, nego malo izmešano, tako da sam ja došla da sedim sa jednim, pa ne baš toliko dobrim đakom, koji je... Ovo je bio eufemizam. Koji je na kraju završavao sa prelaznom ocenom taj predmet, dobro, malo uz moju pomoć, ali to je morao i on malo da se potrudi. Sad, kada gledamo sa tog psihološkog aspekta, kako ti prihvataš to njihovo odbijanje? Kako iz tvog ugla izgleda njihova možda psiha ili stav?
Pa u današnjem svijetu to i razumem nekako, zato što pored svih društvenih mreža i interneta svi su nekako, ajde da kažem, zaluđeni time, tako da ih je škola nekako na drugom mjestu i to će trajati jedan period, ali kada malo odrastu, mislim, kada pređu veći pubertet, mislim da će se to ispraviti, ali nekim dijelom će to tad već i biti kasno. Ako nisu dovoljnu zainteresovanost imali u osnovnoj školi, to će već kasnije biti mnogo teže da oni postignu sve to. Ovo je jako lepo što si rekla. Da li vi mislite da dete od malih nogu, pre svega, sad ne govorimo o periodu srednje škole, to je već formirana ličnost, da. Ali od perioda prvog, drugog razreda treba da se usmeri da radi na sebi. Apsolutno. Da bi kasnije, mi imamo dosta dece i danas koja sa po 30 godina provode vrijeme po društvenim mrežama i na jedne nezdrave načine. Normalno. Pa dobro, pazite, sve se iz kuće ponese. Znači, kako roditelj vaspita dete, nije to samo stvar od prvog razreda, kao od kad krene u školu. Otprilike, krećemo od modela. Znači, ne možemo tražiti od dece nešto što mi dobrim delom nismo postigli. Mislim da to nije fair. Prosto. Dakle, ne mogu ja da tražim od moje dece da budu, ne znam šta sad, ako sam ja, ne znam, jedva završila neku tamo školu i to i sad ja očekujem iz ovog ili onog razloga. Od porodice do društva. Naravno. Dakle, iz porodice je ta u kojoj se traži prvi uzor i tu je jasno, to je psihologija dokazala. Znači, učenje po modelu, nema tu mnogo filozofije. A onda, kad ima dobar model u porodici, kad se detetu na vrijeme priča, znači da zaista treba da uči, da treba da se trudi da ima neko znanje, jeste ocena bitna. Pa bitna je zbog tog proseka, zbog upisa u srednju školu, posle u fakultetu, to jeste bitna, ali nije suštinska. Znači, ako možda trenutno nismo zadovoljni nekom ocenom, to ne znači da nećemo biti, ja to uvijek kažem mojim đacima i na kraju krajeva i mojoj deci, mislim, polako, bitno je da imaš znanje i radi na sebi. To je ono što je najvažnije. I znanje je ono što vam niko ne može oteti. I znanje, znači, pa da, mislim, danas možete da imate ovu čašu, sutra nemate, ali ono što imate u glavi, pa to je samo vaše. Tako da imate šansu, dakle, da širite to i već da raspolažete. I samo se znanjem možemo odbraniti, nažalost, od ove naše tabloidizirane stvarnosti i svega ovoga, tih društvenih mreža i realitija na svakom koraku, već na koliko kanala. Iskreno se nadam da to deca ipak ne prate. Pa i ja se nadam, ali nije mi jasno kako traje, onda ko prati, jer Srbija, stvarno zemlja penzionera, ko prati, pa to godinama nešto postoji, mislim, te ne znam, zadruga, te ova, šta već, parovi, šta već postoji, blažena sam, samo sam čula za to, ne pratim, ne daj Bože. Ali, kažem, eto, opet, znanje škola, problem je što su stvarno deca preopterećena i to sam već pomenula, znači, preveliki broj časova predmeti koji smatram da nemaju suštinsku vrednost. Nije koji važnost. Su predmeti? Pa dobro, sad me dovodite u nezgodnu poziciju, ali, ali evo, na primjer, to su izborni predmeti, znate. Mislim, u vremenu u kojem mi živimo, zaista, ono što se podrazumeva, poznavanje informacijalnih tehnologija, pa pobogu bez toga ne možemo nigde. Poznavanje jezika, svaka čast, znači to je onaj neki kosmopolitski pristup, ceo svet je pred vama. To je u redu, ali nametati neke druge predmete da bi se zadržali dete još 45 minuta u školi. Mislim, ova naša priča sada ovo ministarstvo kao forsiranje, dajte što više aktivnosti u školi, na taj način ćemo da sklonimo decu sa ulice. Kako to pozitivno učinak? Mislim da nema. Pa ima negativnu stranu. Naravno da dete koje je danas 7 časova u školi, zašto je ona kad dođe iz te škole? A to dete, ako će da bude na ulici, ako će da bude na društvenoj mreži, pa mislim, vi to ne možete na taj način, gomilanjem obaveza, ne možete da promenite. Znači, ne možemo tako da radimo. Prosto, to je, nažalost, smatram da je to veliki problem i da nam to ozbiljno odvlače, znači, ti neki predmeti koji su uvedeni u posljednje vreme, umjesto da dete ide to vreme, ako već hoće na neku dodatnu iz predmeta koji voli, dopusku ako mu je potrebno za taman posla,
ono mora da prisustvuje tamo sad nečemu. Eto. Jasno je. Kada sada slušam vaše izlaganje, jako je bitno da profesor i nastavnik ima taj pristup, da ima konekciju, da naravno bude i savjetnik i prijatelj, naravno, i profesor na kraju. Yes. Prema detetu. Yes. Emisiju polako ipak moramo da privodimo kraju. Uh-huh. Za kraj, Anja, da li postoji nešto što bi ti poručila svojim drugarima? Pored svih ovih tema koje smo otvorili ovdje, u suštini bilo vrlo korisnih i konstruktivnih savjeta, ali eto za kraj kao neke rezime. Pa da znanje, kao što je razredna rekla, niko ne može oteti i da to treba da neguju od početka. Ako su, ako do sad već nisu, da bi trebalo da počnu, jer doći će veoma kad već ostare. Svi kažu da kad se stari da se i slabije pamti i da se slabije uči. Tako da sve to što bi trebalo jeste da nauče u ovim mlađim danima, dok im još traje pubertet, jeste da su sve to društvene mreže, ali ipak školu treba staviti na prvo. U potpunosti se slažem sa tobom. O svemu ovome o čemu smo vi i ja sada pričali, nadam se da će i roditelji mnogih naših učenika iz ovog regiona shvatiti kao nešto što prosto mora da se sprovede u sistemu, da prosto i prepoznaju ono što intrigira njihovo dete i da podstiču, naravno, njegov razvoj ka tom polju. U tom smislu, što je ono što bi vi roditeljima poručili za kraj? Roditeljima bih poručila pre svega da se bave svojom djecom. Ako me razumete. Znate šta, u nekoj trci za novcem, za tim preživljavanjem, neko trči da preživi, neko trči da bi eto imao mnogo više od nekih drugih. Negde su se tu pogubili konci deca roditelji. Znate, ako meni dete kaže, dete koji sam ja razredni starešina, ja kaže, ja roditelje uveče vidim kad pođem da spavam. I meni je tu sve jasno. Znači, roditelji pre svega moraju da se bave decom. To je nešto što je najvažnije. Dužni smo to, mislim, i pred Bogom i pred ljudima. Na kraju će nam se vratiti kako ne treba. Ako ne ulažemo u tu decu, kad kažem ulažemo, mislim pre svega da ulažemo sebe. Da tu decu savjetujemo, da razgovaramo sa njima, da smo posvećeni, da znamo šta je danas bilo u školi. Društva. Naravno, to je suština. A upravo na tu ćeliju se, prvo, ako hoćete da uništite organizam, krenete od ćelije. I to je ono što se nama, nažalost, dešava u ovom vremenu. I kažemo, nije samo poenta priča, šta je bilo u školi, koju si ocenu dobio? Dobio si šta si dobio, popravit ćeš pre, kasnije, ako nisi zadovoljen, ali je poenta priča šta je bilo u školi, kakva je situacija, je li sve u redu, odnos sa drugarima, tamo, vamo, znači to neke stvari da dobro poznajemo svoju decu i da prepoznamo, naravno, u njima, ako imamo sad sluha, neko manje, neko više, zašto su to ta naša deca? Da neke svoje ambicije, možda nezadovoljene ambicije, ne reflektujemo na decu. Znate, ja nisam uspjela da završim medicinu, a moje mora. Jel da? Ima puno, nažalost. Onda vidite to najviše po roditeljima koji dođu i insistiraju, recimo, da dete ima ocenu tu i tu i tako. Misliš da stvarno nije u redu, ja nisam lično imala takvih iskustava, ali znam slučajeva dosta. Tako da to je to. Bavimo se našom decom, slušajmo našu decu, posvetimo im vreme, to se ne kupuje, nema para da to plate i naravno mi smo ti koji treba da im damo vetar u leđa, a oni će biti naša krila, kao što reče Miona iz Prve Braste. Lepo ste ovo rekli. Hvala vam puno na tome što ste bili naši današnji gosti. Poštovani gledaoci, pozivamo vas da ostanete uz program Televizije Zlatar.